Trenutno se rade trotoari, ja sam to pre neki dan pomenuo, Cara Dušana se ulica, odnosno i krajnja trotoara prevršava. Ulica Ćirila i Metodija takođe je nastavak radova od proletos, radi se trenutno leva strana trotoara glavne iz ulice Milivoja Manića. Rade se trotoari i parking prostori u Jevrejskoj ulici, jedna strana je praktično završena, trenutno se postavljaju betonske ploče na delu parking prostora. Te dve investicije se odvijaju za sada bez problema i očekujem da se tako i nastave. I malo čas je gradonačelnik pomenuo radove u selu Rudinje, očekujemo da sledeće nedelje budu i tamo gotovi, radi se skoro kilometar puta, bilo je predviđeno 500 metara, pa smo na zahtev meštana i mesne zajednice produžili ovu trasu koja se radi na skoro kilometar, tako da to je nešto što je trenutno aktuelno, a do kraja građevinske sezone nadam se takve bi sigurno početak radova koji očekujemo negde oko 1. septembra na uređenju ulice Srpskih Vlada i Vojvode Mišića od semafora pa tamo negde do visine vodovoda, uređenje prostora na Kaleu, park prostora za koju investiciju je nabavka u toku i uređenje parking prostora ulice 7. juli, takođe iz programa održavanja imamo još radove u nekoliko sela i u gradu, tako da još dosta posla je pred nama, ali smo dosta posla već i tokom sezone završili.